svima, moje ime Ujo, danas ćemo gledati Pepu i prase. Ja sam Pepa prase. Ovo je moj mali brat Čork. Ovo je mama prase. Ovo je tata prase. Pepa prase. Kojina lutkarska predstava. Pepa i njena porodica idu u posetu stricu i strini prasetu i rođaci Kloji. Očekujem da će stric prase kao i obično da zaspi posle ručka. Tata prase, ne bi trebalo tako da pričaš o svom bratu, naročito ne pred decom. U redu, ali istina je, stric prase se uvek prede pa zaspi i glasno hrče. Ovako. Pepa, George, zaboravite šta sam vam upravo rekao strika prasetu. U redu, tatak. Pepa i njena porodica su stigli kod strica i strine prase. Zdravo, striko i strina prase. Zdravo. Zdravo svima. Zdravo, veliki brate. Stric prase je tata prasetov brat. Kloji prase je Đorđova i Pepina rođaka. Zdravo, Kloji. Zdravo, Pepa. Zdravo, George. Hoću nešto da vam pokažem. Čekaj nas! Ovo je moje novo lutkarsko pozorište. Napravio mi ga je moj tata. Napravila sam već dve lutke. Ova se zove Kloji. Zdravo, ja sam Kloji prase. A ovo je moj tata. Stric prase! Zdravo, Pepa. Ja sam stric prase. Koji? Možemo li George i ja da pravimo lutke? Možete. Kloji lutkama crta oči. A da ja nacrtam usta? Možeš. Ja se zovem Pepa. George, koju bi ti lutku volao da napraviš? Dinosaurus. Dinosaurusa? George kaže dinosaurus baš za sve. U redu. Strašna lutka dinosaurus. Kloji pravi lutku dinosaurusa za Đorđa. Trebaju mu oštri zubi. Eto, strašni dinosaurus. Ručak! Dolazimo. Posle ručka ćemo da priredimo lutkarsku predstavu. Strina prase je napravila špagete za ručak. Pepa. Ove špagete su tako ukusne. Zaista su dobre. Vidi se da ste braća. U svakom pogledu. Kako to mislite? Potpuno smo različiti. Pepa, George i ja ćemo da napravimo lutkarsku predstavu. Divno. Zovite kad budete spremni. Vidimo se posle. Lutkarska predstava, to zvuči zabavno. Da li imam vremena za još špageta? I ja bih još malo. Lutkarska predstava upravo počinje. Zdravo, ja sam Kloji. Ja sam Pepa. Dinosaurus! Strašni dinosaurus. Hej, to je odlično. Bravo! Ja sam stric prase. Zdravo, strika prase. Zdravo, Pepa. Baš liči na tebe. Mislim da su mi napravili malo veći stomak. Uživao sam u ručku. Strika prase, da li ćeš da zaspiš i da hrčeš kao što uvek radiš? Kako to misliš? Tata kaže da ti uvek zaspiš i da glasno hrčeš. Evo ovako. Tvoj tata je u pravu. Ja hrčem ovako. Tata prase, nisi smeo da kažeš te stvari o stricu prasetu. Mislim da te tata prase i stric prase ne čuju. Tata prase i stric prase su zaspali. Vidi se da su braća. Šta se desilo? Da li je lutkarska predstava počela? Peppa Pig.